Gospod je rekao da u budućem životu da nema ni ženidbe ni udadbe, to jest da će se naši zemaljski odnosi i poreci zemaljskih života izgubiti. Ni nauke, ni umetnosti, ni vlasti, niti ičega sličnog tamo neće biti. Nego šta? Biće Bog sve u svima, a kako je Bog duh, kako se sa duhom sjedinjuje i duhom dejstvuje. Sav život tamo će biti neprekidan tok duhovnih pokreta. Odatle sleduje jedan zaključak, s obzirom da je budući život naš cilj, a sadašnji samo priprema za njega. Onaj ko sve vreme života posvećuje samo na ono što je korisno jedino za ovaj život, ide protiv svog naznačenja i sebi u budućem životu priprema gorak, pregorak udeo. Ne radi se o tome da odmah sve treba napustiti, nego o tome da, radeći koliko je potrebno za ovaj život, glavnu brigu obraćamo za pripremanje za budući život, starajući se pri tome koliko je moguće da se i grubi zemaljski rad obrati u sredstvo za taj cilj.